Njegoš je rekao, gde se gusle u kuću ne čuju, tu su mrtva i kuća i ljudi. A ja kažem, gde se ne čuje glas malog deteta u kući, tu su mrtva i kuće i ljudi. Ja kad uđem u kuću, ja imam sina sad od 3,5 godine. Ako da, Bog, imaću još deca. Ja kad vi čujete taj glas, mislim, vi znate taj osjećaj, ali koji nemaju malo decu u kući, oni ne znaju šta su propustili u životu. Pa to nema, to je radost najveća.